Nikolić na Gazimestanu. Srbije će nastaviti borbu za svoju svetu zemlju. Verski i državni praznik Vidovdan obeležava se kao pomen na stradanje Srba u bici protiv turske vojske na Kosovu u polju 1389. Predsednik Nikolić je povodom 625 godina kosovskog boja poručio da će Srbija nastaviti borbu za svoju svetu zemlju i pregovarati sa svima. Predsednik Nikolić je po polaganju cveća na Gazimestanu poručio da će Srbija i dalje voditi pregovore i da oni koji grade na Kosovu treba da znaju da to čine na srpskoj teritoriji. Ja im želim sreću. Sve što izgrade, neka im ostane za večito. Ali da znaju grade na srpskoj zemlji. Govor predsednika prekidan je uvredljivim uzvicima jedne grupe građana. Ja vas molim, deco, što zviždite, da su tako zviždali caru Lazaru kad ih je pozvao u boj, vi danas ne bi imali gde da dođete ovde. Ali ja vama opraštam, vi ne znate šta činite. Pogledajte, znači, ove navijače koji su došli iz Srbije, oni dolaze samo jedan dan u toku cijele godine, a mi ovde koji živimo, mi smo ovde svaki dan, u celu godinu. I sramota je kakav daje naš predsednik Nikolić. Pa važno je da dođe predsednik, jer ako predsednik ne može da dođe na Kosovo, onda to nije deo Srbije. Parastu s kosovskim junacima služili su mitropolit Amfilohije i episkop Raško-Prizrenski Teodosije. Svake godine 28. juna ovde se okupi veliki broj Srba u znak sećanja na kosovsku bitku 1389. godine. Vidovdan je državni praznik i u Srbiji se obeležava radno. Zoran Maksimović, Prva televizija.